Nepravda je veliki greh. Evo kako će proći oni koji čine zlo. Nije mala stvar kad čovek ima blagoslov Božiji. To je pravo bogatstvo. Sve ono što ima blagoslov stameno je, ne ruši se. Ono što nema blagoslov propada. Svi gresi imaju neko opravdanje, a nepravda ga nema. Izaziva gnev Božiji. Oni koji čine nepravdu kao da stavljaju oganj na svoju glavu. S jedne strane vidiš ljude koji čine nepravdu i opšte ne mare što s druge strane njihovi bližnji umiru. Kako ljudi mogu uz toliku nepravdu da napreduju? Čine to što čine, otvaraju vrata đavolu i zato kasnije prolaze kroz iskušenja, snalaze ih bolesti i tome slično. I još govore, moli se za mene da budem dobro. Većina zala koja se dešavaju potiču od učinjene nepravde. Kada se, na primer, imovina nepravedno stekne, ljudi neko vreme žive kao gospoda, a posle sve što su sabrali daju lekarima. Šta kaže Psalam? Bolje je malo u pravednika nego bogatstva mnogih bezbožnika. Vetar sabrao, vetar raznao, sve što saberu nestane, sve odleti. Retko, kod vrlo malog broja ljudi, dešava se da bolesti, dugovi i slično budu iskušenja od Boga im poslato. One će imati čistu platu. U takvom slučaju bogate se, ali dosta ljudi poboljeva i strada zato što su učinili neku nepravdu. Onaj ko je nepravedan i uopšte svaki krivac kad ne traži oproštaj, muči se od sopstvene savesti i od ogorčenosti onoga kome učinio nepravdu. Jer kad onaj kome učinjena nepravda ne oprašta i ropće, tada nepravedan čovek strada, muči se, ne može da spava. Kao da ga bacaju talasi, vitlajući ga na sve strane. Roptanje bližnjeg tumba ga tamo vamo. I da je daleko, u Australiji, u Johannesburgu, ne može da se smiri, kad je neko ogorčen na njega. Ne misli da one setljive ne grize savest, mogu da pribegnu nekoj zabavi da bi se zavarali. Može opet onaj koji je pretrpeo nepravdu da oprosti krivcu, a da je u njemu ipak ostalo malo ogorčenja. Tada se i on donekle muči, ali se krivac muči mnogo više zbog ogorčenja svog bližnjeg. Ali ako krivac traži oproštaj, a onaj koji je nepravdu pretrpeo ne oprašta, tada se on muči. Nema veće vatre od te, kada duša iznutra gori od griže savesti. Muči ga i neprestano ga grize crv u ovome životu, a razume se, još više će ga gristi neuspavljivi crv u drugom životu, u večnosti. Ako se čovek ovde ne pokaje i ne isplati nepravde prema bližnjem svojim, makar i dobrim nastojanjem, onda kada se to ne može na neki drugi način. Onima koji čine zlo, koji gledaju da se izvuku, na kraju spasa nema. Primetno je da su i tela oni koji su verujući i naravno žive čestito hrišćanski, čašću zaštićeni od opasnosti, više nego li da na sebe nose časni krst.